S obzirom da nam se približava prvi mraz, jako je bitno da pričamo o tome koje biljke dobro podnose minuse, odnosno mraz, koje biljke uopšte ne podnose minuse niti mraz, a koje biljke su idealne za višegodišnji uzgoj i već sad treba da razmislite o tome da ih prebacite u saksije na prezimljavanje u kuću. Kada sam počela se bavim baštovanstvom, bila sam u zemljanoj bašti. Zemljana bašta je podrazumevala tu negde setvu i sadnju početkom aprila kada se zemlja ugreje, zar ne? I onda do kraja oktobra sve se iz bašte uklanjalo. Tada nisam imala priliku da pratim fenomen zimske bašte, odnosno da upratim koje kulture dobro podnose mraz, odnosno dobro podnose minuse. Ja ovde uopšte ne govorim o tome da kulture dobro podnose mraz, već dobro podnose i sneg i suvu mrazicu. Iznenadit ćete se, kao što sam se ja iznenadila, da je mnogo više kultura u bašti koje dobro podnose i minuse, i suvu mrazicu, i sneg, u odnosu na one koje to ne podnose. I to je bio osnov za kreiranje zimske bašte. Zapravo, ono što je meni lično trebalo iz moje bašte jeste kontinuitet setve i kontinuitet berbe. Ja sam htela da se cele godine hranim iz svoje bašte. Naravno, dok sam bila u zemljanoj bašti, to nije bilo moguće. Zato što zemljana bašta ne može da podnese pre svega postavku zimske bašte na isti način kao permamodeli. Otkad sam u motivacionoj biobašti sa permamodelima, ja mogu da pratim biljke i mogu da vam kažem da je zimska bašta pravi fenomen prirode, jer biljke jako dobro podnose minuse. Od tada je cilj svakog projekta, odnosno sistema projektovanja, kontinuitet hrane iz vlastite bašte, što znači da u svakom trenutku u toku godine vi imate berbu iz vlastite bašte. Zato mi je bio cilj da radim takve kombinacije koje će vas kao igra šaha dovesti do zimske bašte. I na kraju kada postavite zimsku baštu, vi imate pune police hrane zapravo u svojoj bašti. Berete baštu do ranog proleća. U ranom proleću probude se neke kulture koje su vam prva hrana u proleću, odnosno do aprila meseca, dok ne počnu da rastu rano prolećne kulture. I sada ću vam pokazati kako zapravo jedan od takvih primjera kombinacije izgleda. Primer takvog kontinuiteta setve, sadnje i berbe sa samo jedne gredice vam je ova kombinacija. U rano proleće na ovu gredicu se stavljaju grašak i sistemi za brzi uzgoj, kao što spanać, rukula, mladi luk, salata, rotpice i ponovo spanać. Na taj način dobijemo punu gredicu hrane. Dakle, ovo je rano proleće. Iz ranog proleća imamo smenu kultura. Iza graška dolaze azozavisne kulture kao što je brokula i karfiol i tikvice u sredini i takođe imamo punu berbu sa samo jedne gredice. Nakon toga dolazimo do smene kultura u jesen ili zimu, zato što kompletna ova gredica nas zapravo vodi do zimske hrane. O toj igri šaha ja vama govorim uvek. Vi morate tačno da isplanirate šta će vas dovesti do ove zimske gredice. Zašto su ovde tikvice? Zato što tikvice su kulture koje ne podnose minuse, ne podnose mraz. Prvi mraz će ih uništiti i već tamo u oktobru počinje opadanje i cvetanja, oprašivanja i plodonošenja. Zato julski rasadnik koji nas vodi u zimsku zonu ide iza tikvice. Dakle, ja sam ih s razlogom stavila ovde. I onda imamo kompletnu jesenju, odnosno zimsku zonu, biljke koje nas hrane preko jeseni, odnosno preko zime. To su sve kulture koje su otporne na mraz i niske temperature, odnosno sneg i suvu mrazicu. I imamo vraćanje nazad. Iza ovih kultura se ponovo može postaviti ista kombinacija rano prolećna zona, jer te kulture ćete preko zime pojesti. Ovo je jedan od primjera kombinovanja biljaka koji se radi u projektu motivacione biobašte. Htela sam da vidite šta je zapravo igra šaha, ali da biste mogli da radite ovakve kombinacije i da koristite osnovne elemente biljaka, osnovne njihove potrebe u odnosu na mraz, potrebno je da poznajete koje su to grupe biljaka, koje biljke dobro podnose mraz, koje biljke ne podnose mraz. To su osnovni elementi na osnovu kojih vi pravite greške kod vašeg sistema projektovanja. Kad mi pošaljete skice u učionicu, ja tačno znam da vi ne znate ove osnovne parametre i zato se snima ova epizoda. Zapravo i ja ih nisam znala dok nisam prešla u sistem motivacione biobašte. Tek kad prođete
pređete u no-dig sistem, kada pređete u ovakav sistem gde imate tokom čitave godine biljke, možete zaista da upratite kulture koje jako dobro podnose i suvu mrazicu. Sada, kada vam izdiktiram koje sve kulture, recimo samo na ovim gredicama dobro podnose mraz, vi ćete se iznenaditi koliko ih je zapravo više u odnosu na one kulture koje ne podnose mraz. I onda se postavlja pitanje zašto ne postavljate zimske bašte? Zašto vi nemate nijednu kulturu u bašti preko zime? Jer zapravo mi imamo čitavu grupu biljaka koje mogu da nas hrane tokom čitave godine. Kao što sam rekla, to je osnovni princip projektovanja motivacione biobašte. Pa evo, samo na ove 3 gredice možete da vidite koje su to kulture, počevši od praziluka i svih lukova koji su otporni na niske temperature i možete ih brati i pod snegom. Sve kupusarice, tamo se nalaze karfiol, brokula, kelj, lisnati keljovi, dakle svi lisnati keljovi, zatim prokelj, sve vrste kupusarica, raštan, recimo kao lisnati kelj, sve vrste kupusarica koje želite da uzgojite su zapravo otporne na minuse, suvu mrazicu i sneg. Blitva se nalazi ispred, cvekla, peršun, mrkva, paštrnjak. Zatim tu se nalaze različite biljke iz sistema za brzi uzgoj kao što je spanać, rotkvice, salate koje se nalaze ispred. Evo, na ovoj gredici se nalazi mnogo rotkvi, repa, kineski kupus, pak čoj. Dakle, mi imamo jednu čitavu grupu biljaka koja može da nas hrani preko zime. I zato se postavlja pitanje zašto vi ne postavite zimsku baštu. I ja sam sebi postavila pitanje kada sam prvi put imala iskustvo zimske bašte, šta se desilo pa su ljudi ostali u tom konvencionalnom okviru od aprila do oktobra. Zašto su se tu zaustavili? Zato što zaoravaju svoje bašte. Da biste ipak osetili zadovoljstvo ovakve bašte koja vas hrani preko zime, morate da budete u no-dig sistemu. Kada je u pitanju grašak, grašak je kultura koja je otporna na mraz, ali na minuse nisu otporni njegovi plodovi. Pa recimo mi grašak sejemo od početka marta, i kompletna biljka dobro podnosi minuse, odnosno i te mrazeve koji mogu da se dese do početka maja. Ali plodovi već ulaze u maj i tada kreće berba graška. Što znači da mi imamo ograničene rokove za setvu graška u ovom programu, pa je prošle nedelje bio i konačno poslednji rok za setvu graška, mali provansalac, zato što je važno da vaš grašak sa punim rodom dočeka mraz. Jedan mraz će ovaj grašak podneti, recimo balkon biobašti je dobro podneo, ali više ataka na grašak, odnosno 2 ili 3 mraza, grašak neće podneti, pa je jako bitno, ako ga već sejete, da se seje po našem programu u turnusima. I poslednji turnus je bio tu negde do 12. septembra i tada smo sejali upravo mali provansalac. Na ovoj gredici se nalaze prokelji i radiči pored svih onih kultura koje sam nabrojala, koje su takođe otporne na minuse, kao i sve azijske salate. Od začinskih biljaka komorač je otporan na minuse, takođe čičoka u bašti može da vas hrani tokom čitave zime, samo nemojte da izvadite sve njene gomolje, već možete da sklonite sneg i pod snegom da vadite gomolje i da se hranite čičokom sve do kraja februara. Sada imamo takođe veliku grupu biljaka koje su osetljive na mraz i zato postoje rokovi za njihovu setvu. Upravo zbog ovoga što će prvi mraz da uništi ove biljke, naročito ako je jači, mi imamo one rokove za setvu i sadnju. Sve ove kulture koje su osetljive na mraz, mi ubacujemo u svoju baštu tamo negde od početka maja i one mogu da budu u bašti do prvog mraza. Mi ne znamo kada će se desiti prvi mraz. Zato je bitno, ako ste već baštovan, da pratite kada se prosečno kod vas na vašem klimatu javlja prvi mraz. Pa recimo, kod mene se prvi mraz očekuje već krajem oktobra, nekada se javi ranije. I zato je važno da sve što radim od ovih kultura koje su setve na mraz, radim u tom roku da one dospeju za berbu. Zato postoji rok za setvu boranije, pa onda imate onaj poslednji rok za kontinent, pošto ja pripadam kontinentu. Pa onda imamo rok za setvu tikvica. Ja sam posejala poslednji turnus tikvica i to bolonjeze.
bolonjeze. Zašto bolonjeze? Ima 35 dana za berbu, što znači da će doći za berbu do prvog mraza. Te kulture nakon prvog mraza ne mogu da plodonose, ujedno će nam isprazniti mesto za nastavak postavke zimske bašte. Jedna od tih kultura je tikvica. Sve tikvenjače, krastavci, dinje, lubenice, tikve, duge loze su osetljive na minuse. Nakon prvog mraza vi praznite njihove gredice. To vam je jako bitno u sistemu projektovanja, jer to je ono što vas zbunjuju zone. Zone vas zbunjuju zato što ne znate ovakve informacije. Vi ne znate da će tikve, duge loze ostati na vašoj gredici do prvog mraza. I tek nakon prvog mraza vi možete da isplanirate tu gredicu i da sa njom radite ono što je potrebno u skladu dalje sa vašim projektom. Zato na toj gredici ne može da bude ništa osim ili zimske zone ili ranoprolećne zone. Naravno, paradajz, patliđan, paprike, to su kulture koje su osetljive na mraz i nakon prvog mraza one će propasti i tada radite smenu kultura. Recimo, želim da ovde vidite kako imamo jednu kombinaciju. Imamo paradajz na gredici i postavku zimske bašte. Ovo je karfiol koji će sigurno do prvog snega dati plodove, zato što je 15. jula ubačen. Zatim su celeri ubačeni. Ubačene su neke rotkve, da su još uvek mali. Naknadno sam ubacivala kupusarice. Ovde se, pored njih, nalazi paradajz koji je ostao, jer treba da dovrši berbu, ali šta se dešava u situaciji ako vam paradajz ne dozreva dovoljno, a već su niske temperature i preti vam prvi mraz? Sada ću vam dati savet. Ono što prvo morate da uradite jeste dekapitacija vrhova. Vidite kako je ovaj paradajz pun plodova i sigurno neće sazreti ukoliko se ja ne postaram da tako nešto se desi, a postarat ću se tako što radim dekapitaciju vrhova. Pogledajte kako on ima tendenciju rasta. Svaki vaš paradajz, ne samo ovaj moj, će rasti ako je indeterminantna sorta i samim tim kako raste, on sprečava brzo dozrevanje vaših plodova i onda ćete imati puno zelenih plodova. Zato je bitno da ga odrežete. Recimo, ja ću moj da odrežem baš ovde. Dovoljno je plodova dao i želim da mi sve ovo sazre. Još jedan način da ubrzate dozrevanje jeste da prekinete zalivanje ovih plodova, odnosno biljaka, i da sve krupnije plodove, ovo je sada jedna vrsta šljivara pa je sve sitnije, sve krupnije plodove uberete i stavite na dozrevanje negde na sobnoj temperaturi, a ono što ostaje sitnije će dobiti signal za sazrevanje. Dakle, to su vam te 3 aktivnosti koje morate da uradite da bi vam paradajz brže sazreo pre prvog mraza i sledeće, nemojte slučajno da ga dohranjujete. Apsolutno se ništa sada ne dodaje paradajzu. Vidite da se pojavljuje i pegavost i lagano se pojavljuje plamenjača u bašti, jer zapravo jesen i jeste vreme plamenjača. Među kulture koje ne podnose mraz spada i krompir. I kod prvog mraza, naravno, propašće i vaš krompir. Zato postoji rokovi za sadnju krompira. Poslednji rok za sadnju krompira koji ćete brati tokom sezone je bio isto tako 12. septembra i tada je završen rok. Sve ono što budemo kasnije sadili jeste ozima sadnja krompira i to nije isto. Šta se dešava kada se najavi prvi mraz na krompiru? Zapravo, taj prvi mraz ne mora da bude tako jak. Krompir donekle može da izdrži 2 ili 3 mraza na sebi. Ali ako vam je krompir ovako bujan, ovaj jesenji krompir, jer ovaj krompir koji smo sadili sada je taj krompir koji ćemo brati pod snegom. Dakle, to je krompir koji beremo recimo za Novu godinu, za novogodišnji ručak. Mi ćemo samo ili staviti kod najave mraza, ako je krompir ovako bujan i zelen, ili agrotekstil, ili ćete staviti seno i onda ćete senom potpuno da ušuškate. Samo ćete baciti seno preko njega, ništa mu neće biti. A ako bude pokriven senom čitavu noć, sutradan dođete i sklonite seno, samo nemojte predugo da ga ostavite pod senom i seno će ga zaštititi od mraza, jer mraz je zapravo padavina. Osetljive na mraz su vam boranije i pasulji i zato i za njih imamo te poslednje turnuse. I poslednji turnus boranije je bio tamo početkom septembra i to žuta olovka da bi ona uopšte stigla za berbu do prvog mraza. A kulture koje su tolerantne na mraz, i to nekoliko mraza se može desiti preko njih, jesu anske jagode i tomatilo.
Poslednja grupa biljaka o kojima ću pričati jeste one biljke koje možete da uzgajate kao višegodišnje. Pa znam da svi vi koji pratite kanal to već znate, ali vi koji prvi put gledate recimo neku epizodu na našem kanalu, treba da znate da se paradajz, patliđan, paprike mogu uzgajati kao višegodišnje kulture. Takođe anske jagode, tomatilo i bamija. I vreme je upravo pred prvi mraz da ove biljke orežete. Postoji epizoda gde to pokazujem i da ih samo prebacite u saksije, one će prezimiti i u narednoj sezoni nećete krenuti iz početka, već ćete imati svoje sadnice koje su dvogodišnje i koje odmah daju obilan urod. S obzirom da sve vreme od 15. jula postavljamo zimsku baštu, vreme je da dobijete i konačni savet. Pre najave prvog mraza sve zimske kulture je potrebno nahraniti pepelom ili tekućim biljnim đubrivom na bazi kalijuma. Bilo bi dobro da biljkama date oba, jer na taj način biljke spremate za zimu i podižete njihov imunitet na niske temperature. Sve ove biljke koje su ovako krupne, velike, jako dobro će izdržati minuse i zato mi imamo svoje rokove kada se koje kulture po našem programu ubacuju. Naš program nepogrešivo prati potrebe biljaka i njihov odnos prema niskim temperaturama. Pa vam ovakav prokelj jako dobro podnosi niske temperature, a onaj mali prokelj koji ubacite je u riziku da bude uništen od strane niskih temperatura. Zato je važno da pratite signale u našim kalendarima ili da upratite program koji na kanalu i prati sve te kalendare. Zapravo je najvažnija stvar da znate da padavine nisu neutralne tečnosti i da ovu zimsku baštu sada najviše hrani rosa koja u sebi sadrži azot i fosfor, pored toga jutarnje magle i potencijalno sneg koji će pasti, koji takođe u sebi sadrži i azot i fosfor. U ovoj epizodi dala sam vam osnovna znanja o biljkama, jer bez ovih znanja vi ne možete dobro da iskombinujete svoju baštu, ne možete da uradite efikasne kombinacije. Jer vi možete da imate tu sezonsku baštu koja vas hrani recimo tamo negde od juna pa do oktobra i onda 5-6 meseci vaša bašta je prazna i ono što je najgore, vi uvek krećete od nule. A možete da imate ovakvu baštu koja je tokom cele godine puna hrane. Samo je bitno da naučite osnovne elemente biljaka. To uopšte nije komplikovano. Naprotiv, na našem kanalu ima toliko mnogo epizoda koje vas vode korak po korak do spoznaje svih osnovnih elemenata biljaka kako biste radili dobre kombinacije i dobru dinamiku. Jer mene bašta hrani tokom čitave godine, može da hrani svakog od vas. Kao što vidite, u epizodama stalno iznosim sve te elemente, sva ta znanja koja su vam potrebna da i vi kombinujete baštu tako da imate plodove tokom čitave godine. Jer zimska bašta nije samo plod tokom zime, u pitanju je lekovita bašta za vašu porodicu. O svemu ovome pišem u nedeljniku, pa recimo o ovim osnovnim elementima baštovanstva pisala sam u nedeljniku broj 48, ali s radošću mogu da najavim da za sve vas pripremamo i novi program koji će vidno da vam olakša ne samo narednu, već i ovu sezonu. Koji će da vam omogući da na jednostavan način postavite baštu koja će da plodonosi tokom čitave godine.